Danas smo tu da vas malo šokiramo određenim pravopisnim pravilima, jer verujem da za neke stvari niste uopšte mogli da pretpostavite da se pišu na određeni način na koji se pišu, a to ćemo vidjeti u današnjem videu. Ćao, ti gledaš Sovicu bez puškica, a danas malo pravopisa. Sad ovako, ja se nadam da se ovdje lepo vidi. Pogledaj primjere. Nestašno, na primjer dete. Kakvo je dete nestašno, to je pridev, zato se ova rečica ne piše spojeno. Imaš ceo video o negaciji, kada se piše rečica ne spojeno, a kada odvojeno, tako da pogledaj obavezno i taj video. A sada ćemo dalje. Nepristojan dečak, kakav je dečak, također pridev, rečica ne se piše spojeno. Nerazgovetno, može da bude pridev, može da bude prilog, također se piše spojeno, dakle ova rečica ne. Neznanje, opet spojeno, znanje imenica, ne rečica ne, spojeno. Neprijatelj, suprotno prijatelj, također se piše spojeno. Jedino rečicu ne odvajamo kod glagola, obavezno znamo. Sad pogledaj ovo, malo pre. Došao sam malo pre. Kada? Zato što odgovara na pitanje kada, a to je pitanje za prilog, iz tog razloga pišemo spojeno. Ali, došao sam malo pre tebe. Ovdje imamo predlog plus imenicu. Predlozi su reči koje stoje uz imenske reči i može da se postavi pitanje padeža. Pre koga? Pre čega? Pre tebe. Zato se ovo piše odvojeno. Nijedan, spojeno, najlepši, najjači sa 2 j. Mi bismo, vi biste, također spojeno. Ne mi bi, vi bi, to ne. Također se ne piše nikako odvojeno, samo spojeno. Radit ću spojeno, zato što se glagol završava na ti. A vidjet ćete kasnije kada se glagol završava na ći, onda se piše odvojeno. Pogledajte u nastavku. Sada šta ćemo odvajati? Da nam se devojka ne bi smejala kada pošaljemo poruku, morat ćemo neke stvari da naučimo. Kada odvajamo reči, pazi dobro, sa mnom, odvojeno, s njom, nikako apostrof, s nikako nema apostrof kada se ovako piše, da li ili dal, uvek se piše odvojeno, samo ako je dal, ovdje ćemo staviti umjesto ovog i apostrof. Jeli, također odvojeno, jel se isto piše odvojeno, a ako ćemo staviti apostrof, onda znači da je ovo skraćeno. U redu. Zašto sam stavila ovaj akcenat? Zato što ako biste napisali spojeno, bilo bi u redu. Znači u redu, u pravu, i dalje. Kada bi bilo spojeno, glasilo bi i dalje. Znači i dalje. Također, rečica ne se odvaja od glagola, ne učimo. Nema veze ako se recimo akcentuje ne radimo. Svakako se rečica ne odvaja od glagola. Evo ga ono o čemu sam malo pre pričala. Ići ću. Zato što se glagol završava na ći. Ići, ići ću, ići ćemo, ići ćete. Svaki glagol koji se završava na ći piše se odvojeno kada je u pitanju futur. Predamno. Jeste da se akcentuje kao da je zajedno, kao da je spojeno, ali se piše predamno. Za mnom. Zato što je ovo predlog plus imenska reč, to jest zamenica. Također, ono što se često greši, bez veze. Bez veze se piše odvojeno. Osim kada je pridev bezvezan, bezvezna, bezvezno. U tom slučaju samo se piše spojeno. Sad još par nekih primjera na koje nailazim da se često pišu pogrešno. Da se ne bismo brukali, hajdemo da vidimo koji su to primjeri. Često vidim da pišu ljudi obzirom da. To nije ispravno, s obzirom na se zapravo piše i ovo s se odvaja, nikakav apostrof se ne stavlja. Na primjer se piše odvojeno. Sad ovdje sam stavila na pamet i na pamet. Učim pesmicu na pamet, kako? Prilog. A palo mi je na koga, na šta? Na pamet. Tu se piše odvojeno. Pogledaj dalje.
doviđenja i doviđenja. Do sledećeg viđenja, a doviđenja kao pozdrav piše se spojeno. Isto važi za ovo dobrodošli, dobrodošli na sobicu, a ovaj video mi je dobrodošao. To je već spojeno. Pogledaj dalje. Kada nešto neka ide dođavola, kad se iznerviraš ili bestraga, to se sve piše spojeno. Takođe nijanse boja se pišu spojeno. Svetlo plav, tamno plav, ali jarko crven piše se odvojeno. Intenzivno crven takođe se piše odvojeno. I ostalo nam je još samo par primjera koji se takođe često greše, pa hajde da vidimo koji su primjeri. Nažalost, moram da učim srpski svaki dan. Ili primjer iz početka, odjednom, unazad, to mi je na dohvat ruke, uvis, udalj, uzbrdo, s leva, s desna, znate će vas ovo posebno iznenaditi, i ukratko. Sve su ovo zapravo prilozi, tako da se pišu spojeno. Nakon ovog videa bi trebalo da pišeš pravilno reči i da tu ne bude nikakvih velikih problema. Obavezno se subscribe-uj, uradi naš kviz i vidimo se u nekom sledećem videu.